Suština je bitna, vaspitanje, odgoj, zdravlje. Duhovno. Prije svega i poslije svega duhovno zdravlje. A između i ono ostalo zdravlje. Moj otac Trivun govorio, sine, gledaj da nađe sebi djevojku od koje ćeš imati i curu, i ženu, i babu. I babu. I babu, da bude dobra baba, da bude dobra baba. A ne ima li ona duge trepavice ili kakve su joj smijavice. Suština, ne bavi se ljušturom. Ja i krompir kad uzmem onaj najljepši da pojedem, ja skinem onu ljušturu pa jedem ono što je ono. I orah skrcam pa ljušturu bacim, jedem jezgro. Da ne bude spolja gladac, unutra jadac. Naravno, bravo, bravo, tako je.